Takmičar elite Marko Đedović sinoć je bio jedan od sagovornika voditelja Darka Tanasijevića u Šiša baru. Kao i svake nedelje, Đedović je analizirao najaktuelnije teme na imanju. Marko nikad na petije nedelje tebi je privukao pažnju Nenadovo izlaganje tokom nominacija. Započeo je Darko. Ne da ne zna da Nenad šta priča, nego ne zna niko. I ona nas je sve smrsila. Ovo da je Jula, nema šanse da se odmrsi. Njihov odnos je sve čudniji i čudniji, odgovorio je novinar. Šta su to ključne stvari i što to treba da se pojasni, upitao je voditelj. Sve je ona rekla, Šada nije smela da ode kod svojih da on ne bi otišao na taj svingeraj. A onda je za stolom ispričala kako je to bila savršena veza. Svi kao jela si, pila si, bilo ti je toplo, van svake pameti. Pričala je da je bilo gomila nesigurnosti, rekao je Marko. Da li misliš da je hteo da je testira ili stvarno hteo da je vodi? Upitao je Darko. Što bi on nju voleo više nego sebe, ako je ja ne idem nikad na neko mesto i kažem ti hajde Darko da vidim kako je, onda okej, ali ako ja idem stalno, mislim ono, njemu to ne bi smetalo da se rotiraju tako, njoj da se to radilo, rekla bi idemo. Tu je bila priča da ona nije htjela da se poljubi sa njim, pa spavali dva puta, a on joj pravio dete. Onda priča o tim svingerajima, hoće nju da testira, da li je moralna, a on nije moralan. Kako ćeš ti da objasniš nekome da si sviđa nečija stopala, ali ti se sviđa i pričinjavati zadovoljstvo, rekao je Marko. Zbog čega je Ša kontradiktoran? Rekao je Mioni, priznaj Stanislavu emocije. Ima emocije prema Stanislavu, ovo ono. A sutradan kaže, ja njoj verujem, volim je, nastavio je voditelj. Sumnjičav je jako, ona kada je pričala sa Krofakom pre neki dan, vrlo fina, izvini polako, mislim da se jeste zaljubila u Ša, ali da i dalje osjeća nešto prema Stanislavu. Ona je njemu roknula po egu, sujeti, pa onda ona njemu. Kod nje je poradila sujeta. Od kad su zajedno, osjeća se jako nervozno. Vidi se to i osjeća. Sve će više pričati sada, rekao je Marko. Maja kaže da je Stanislav gospodin, ali svi su u šoku jer nju loži to neko ludilo, dodao je voditelj. Maja i Stanislav su vrlo slični tipovi. Ako oni budu imali dobar seks, zaljubit će se jako. Maja sinoć dok su trajali nominacije rekla mi je Crni Đedović, u što sam se ja upustila, ali nju radi to ludilo i taj haos. Kaže da su imali ludački seks. Veruj mi, Maja će odlepiti za njim, ali i on za njom. Iz toga će se vezati. Ali te veze i strasti su najzanimljivije, istakao je Marko. Darko je Đedoviću otkrio da je seks Maji Stanislava toliko žestok bio da je morao da bude okačen na društvenu mrežu X.